Pošto pa ne može on da kaže, bre, da su Srbi loš narod, bre. Pa čekaj, krenuje je. Vidimo se, jebite se. Čekaj, polako, vrati se. Pa kako je Srbi loš čovek, bre? Pa posloga Čeda Jovanović ovde. Pa Srbija je, bre, najlepša zemlja na svetu. Pa posloga Čeda Jovanović. Evo, budući predsednik Srbije, voli neko da priča o Srbima. Pa jebi ga, pa nemoj da mi... Srbija navijam za Hrvatsku. Je navio za Hrvatsku. Tako je. Pa zbog čega navija? Zbog čega. Zato da ima žensku u Hrvatskoj, jebote vam.